pažnju. Imaćemo dve divne dame koje nam dolaze u goste, koje su potpuno u različitim sferama, odnosno ono čime se bave se potpuno razlikuje. I jedno i drugo je danas prilično popularno, s tim što možda omladina je više okrenuta društvenim mrežama, tako da ćemo imati Tamaru, poznatiju kao lepu svaki dan, ona jeste lepa svaki dan. S druge strane imat ćemo Anu, koja se bavi potpuno nečim što je organske prirode, dakle, svi volimo te neke organske stvari, ona ima svoju proizvodnju svega toga, iako je veoma mlada. I sučeljavanje njih dve, i kako to izgleda, i da li može da opstane i jedno i drugo, što da ne u današnje vreme. Hajde prvo da ih vidimo u prilogu, a onda i kod nas u studiju. Ja sam Ana Dolovac, dolazim iz Futoga i imam 25 godina. Ja sam diplomirani inženjer organske poljoprivrede i opredelila sam se da moj životni poziv bude poljoprivreda. Zovem se Tamara Ćosić, imam 30 godina i iz Doklaka. Opredelila sam se da budem bloger i savjetnik za lepotu i da kreiram sadržaj za društvene mreže. Prvo što uradim kada ustanem, prezvučem se svoje radno delo, skuvam sebi kafu koju ću kasnije da ponesem na voćnjak. Dan započinjem tako što se odmah pripremim za dan, obučem, sredim, idem da skuvam kafu i onda lagano uz kafu dok imam vremena, dok ljuckam kafu, gledam društvene mreže, otvaram mailove, proveravam notifikacije i šta se sve dešava na online nebu. Organski voćnjak koji posjedujem je upravo moje čedo, pogotovo u vreme kada kruške ili jabuke, breskve dođu na rod. Kada se šetam i mogu same da pojedem, to je nešto što najviše volim u ovom poslu. Nakon što završim sve svoje jutarnje rutine, odlazim u kancelariju i iz kancelarije uglavnom radim. Ono što je uzbudljivo kod ovog posla jeste što je svaki radni dan drugačiji, ali svaki radni dan podrazumeva snimanje, slikanje i kreiranje kampanje sa klijentima. Ono što pomaže meni u obavljanju mog posla jesu razne alatke u voćnjaku, od makaza, malih, velikih, do samih mašina koje koristim u preradi. Jesu u pitanju ručni radovi, ali mašine velikih kapaciteta mi pomažu u bržem obavljanju tog posla. Od ovog posla mi se najviše sviđa taj uticaj koji vidim da ostanem na ljude kada ih nešto što ja kreiram usreći ili im zaista da neko rešenje. A najmanje mi se sviđaju sve one tehničke stvari oko vođenja svoje firme, kao što je izdavanje faktura i ostale stvari. A ono što mi se najmanje dopada jeste vođenje administracije, ali svakako moram i to da odradim jer to je neizbežno. Najbitniji alat u obavljanju posla pa su i mobilni i laptop. Ne znam zašto bih se preodlučila. Veoma je teško kao žena poljoprivrednik da budete na 40 stepeni u voćnjaku ili na minus 2 u hladnjači, ali ono što mene gura dalje jeste zato što volim taj posao. Biti bloger ili blogerka je nezgodno samo iz razloga što ljudi znaju da imaju predrasudu i ne znaju koliko zapravo veliki rad stoji iza svake objave, svakog videa i svake interakcije sa publikom. Svi su očekivali od mene da krenem maminim stopama i da budem učiteljica. Međutim, od malena sam govorila deda džip salaš i moja ljubav prema poljoprivredi je počela još tada. Tako da sam se iz tog razloga izabrala za zdrav način života. Opredelila sam se da budem bloger kako bih mogla da sa većim brojem žena podelim savete o lepoti, zdravlju, motivaciji koje imam i da ih nekako inspirišem da se osjećaju dobro u svojoj koži. Zarada koju dobijam od ovog posla omogućava mi da živim pristojno. Od ovog posla može da se živi skroz pristojno i posao je kao i svaki drugi. Danas sebe vidim kao mladu, uspešnu preduzetnicu, a za 10 godina nadam se da ću iza sebe imati i nekoliko radnika, da ću proširiti asortiman naših proizvoda i oformiti još više voćnjaka. Ono kako ja sebe vidim sada, u narednih godinu, dve, jeste da se i dalje bavim ovim poslom i kreiranjem sadržaja, a već u perspektivi od nekih 10 godina, možda kao vlasnica nekog svog brenda, klinike, ordinacije ili nečega što je povezano s ovom oblasti sad koju radim.
Čekajte, ajde, pošto tebe znam. Valje te. Ćao. Valje te našli. Lepe obe. Drugačije obe, a ima jete jednu zajedničku stvar, ali sada ćemo sve po redu. Je li vam bilo zanimljivo sada da gledate ovaj prilog, pošto svaka zna za sebe kako je bilo snimano? Jeste, da. Ja moram da kažem ko je to montirao, svaka mu čast. Da, mnogo lepo izgleda, svaka čast. I baš dobra paralela. Da. Da, današnjeg života. Hajde da sedemo, dame. Evo ovako. Stvarno je prezanimljivo zato što mnogi su na društvenim mrežama i vole ih. S druge strane, ovo je ono čime se možda danas ljudi bave, mada ne toliko mladi, ali nije istaknuto i nije toliko na televiziji, ali podjednako zanimljivo. I ja, gledajući vas dve, nisam znala kome pre da zavidim. Ovo je sve onako lepo, slikaš se, lako, ženske, a ti si u prirodi. I jedeš te voćke i tebi je svaki dan miran, nije ti miran, ali nemaš strku gradske vreve i svega toga i nekako si možda negde opuštenija. Tako da, rekla bih da sve ima svoje prednosti i mane, ali hajde da bolje vi o tome pričate. Šta biste pre svega jedna drugu pitala? Pa evo, ja bih je pre svega pitala kako se odlučila za sve to što radi. Počelo je još od malena kada sam krenula sa dedom na salaš. Tada još nismo imali voćnjake, a 2013. smo zapravo počeli da se bavimo ovom organskom proizvodnjom. Tada kada smo oformili taj voćnjak, svidelo mi se taj način. Priroda, ptice vam crkuću, mir, nije stresno, nema ko da vas zezna na ulici i tako dalje. Dosadili su mi malo izlazci, nije mi više to bilo zanimljivo, svi samo žele da piju i to nije baš tako korisno u životu. Tako da sam pisala poljoprivredni fakultet, to je bila moja odluka. E sad, šta bi ti pitala Tamaru? Pa, kako si ti došla do toga da se baviš blogom? Ne znam ni da kažem. Da. Pa da, ja sam to uvek nezgodno, kako predstaviti. Jeste, kad nisi influencer, bloger, youtuber. Ja sam radila 4 godine u kozmetičkoj industriji, doduše u marketingu i u prodaji. I mnogo sam od uvek voljela i lepotu i negu i sve to što ide uz te lepe teme, ali sam voljela i taj motivišući aspekt lepote. I pošto sam stalno dodeljivala neke savete prijateljicama, drugaricama i drugima, onda sam razmišljala u pravcu toga da želim da podelim neke korisne stvari sa što više ljudi. I da nekako nađem način da to bude pre svega podeljeno sa dosta žena i da im pomognem, a s druge strane da nekako spoji sve te moje ljubavi. I lepotu i negu i motivaciju i medicinu i da nekako u jednom poslu sve to objedinim. I onda je tako nekako došlo spontano YouTube. Šta je to što recimo, kada gledaš sada, kada si gledala u prilogu Tamaru, šta je to što ti je ovako bilo lepo, što ti možda je bilo privlačno, a šta je to što nikako ne bi bilo u skladu sa tobom? Pa, evo, u prilogu, vezano za tu administraciju, na primjer, ti to... To smo se našli. Ti to poštovaš i ja baš i ne. To mi je smešno bilo kad sam gledala. Ali divno što želiš da podeliš svoje znanje i drugim ljudima i mislim da je to korisno, pogotovo u današnje vrijeme, što ljudi baš dosta prate. A šta je to što, u čemu ne bi mogla da se snađeš? Što ti je bilo, joj, ovo ne bi nikad. Je li bilo nešto? Pa ne bi provodila ceo dan baš pred telefonom i kompjuterom, da. To bi ti bilo suviše. Šta je to što, na čemu ti njoj zavidiš, a što, zavidiš pod navodnicima naravno, a što misliš da nikako ne bi mogla? Sigurno to što je ceo dan u prirodi i napolju, ja mislim da je to neprocenjiva vrednost u današnje vreme i da mnogo gubimo što svi mi koji radimo drugačije. A ono što nikako ne bih znala i mogla jeste da išto od ovog napravim. Videli ste me već u praktičnoj ženi, nisam mnogo upotrebljiva u tom smislu, ali ovaj deo sa boravkom napolju je... Da, znači sve u stvari ima svoje prednosti i mane i to je suština, ali je lepo kada se ovako dobro možete uklopiti i kada možete biti idoli obe mladima. I ono što vam je zajedničko, pored toga što ne volite administraciju, primetila sam da ste veoma vredne obe. E sad, voljela bi sa svog aspekta svaka da kaže ti koji je tvoj proizvod, pa ćemo da ovdje pokazati i tvoj proizvod, koliko je truda potrebna, šta si ti ovdje sama stvorila, šta je konkretno tvoj proizvod? Evo ako... Moj proizvod je ova sušena voćna rulnica. Ovo? Da, da. Dobro, mogu ja to da otvorim da pokažem kako to izgleda. I tebi. Hvala. U pitanju je fino mleveno voće. Ovo konkretno je od jabuke. Koje si ti uzgajala, tako? Jeste. Imamo 3 hektara organskog voćarstva u Stogu. Dobro. Dolovac, samo da kažemo ti... Dolovac Organik mi je stranica. Možete da nas zapratite. U pitanju je... premium proizvod na tržištu Srbije, moj diplomski rad. Lepo
Da kad imaš voćku. Da. Pa da jeste, samo je jabuka. Za dete da kad ideš negde da ima kraj sebe. Jeste. Dobro. Imamo razlog zašto je pakujemo ovako. Prvo to je jedan obrok, jedna je rolnica, jedna jabuka. Vidite zašto je rolnica, ne samo se rola, dobro. Zanimljivo. Ja želim da otvorim to gledali. Nisam da, ali zanimljivo je. Dobro. A, inače, deca obožavaju, kažu, ja, palačinka od jabuke. Pa jesu, dobra ideja, odlična ti ideja. A pakujem ovako u kutiju 30 komada kao jabuka na dan. Imate 30 dana jel, mesec i onda kao jabuka na jabuka dan. Jabuka dnevno. Da, da, da. I ovaj, evo, to si ti sama smislila. Da. Zar ovo nije zaista? Naravno. Imali smo podršku dizajnera Dancing Hub-a, podrška USAID-a, imali smo tu i pomoć nekih tehnologa, ali ovaj... Ali naravno, tvoja ideja bila za početak. I ovi su kići, su isto tvoji. Jeste. Sve prirodno? Sve, znači nema šećera, bez vode, u pitanju je matični sok. Odlučili smo se, znači zajedno sa porodicom to se radi. Da, da, naravno. Odlučili smo se za proizvodnju matičnih sokova od organskog voća iz razloga što smo želeli da produžimo vek organskom proizvodu, a pritom da bude što približniji voću od kojeg proizvodimo. Tako da smo odlučili matične sokove, znači bez šećera, bez aditiva, koji su nefiltrirani, što im daju posebnu teksturu, ukus i prave arome, prirodne arome tog voća od kojeg pravimo. Tamara, evo, ovo su sad neki proizvodi Anini. Tvoj proizvod mogu da vidim najviše, da. Evo ovde. Sada ćemo da ukucamo YouTube i... Jedan. Lepa svaki dan, gde ima mnogo pratilaca. I sada možemo da kliknemo na bilo koje, evo, na primer, prvi na koji nađem. Ovdje sa mamom, koja je Milana, možemo sa njom da pustimo. Aha, čekaj, ove reklame kad prođu. Da li su ove reklame koje idu u klipovima na YouTube-u isto... način na koji ti zarađuješ, na primjer? Ne, nisu. Ja nikad nisam svoj profil prijavila za tu monetizaciju, zato što meni lično kada iskoči ta reklama, ja poludim. Da. I iz tog razloga to nikad nisam uradila, tako da nikakvu zaradu od YouTube-a direktno nema. Nemaš, da. Ali ovo je sad sve, na primjer, to... To su sve tvoji klipovi gde ti daješ raznorazne savete. To je tvoj proizvod. Negde su moji proizvodi upravo ti klipovi gde se daju savjeti različiti i naravno i fotografije i sve što se dešava na Instagramu gde se isto na neki način dele pa i savjeti i preporuke i neke možda, eto da kažem, smjernice koje nisu nužno samo uvek vezane za lepotu. Za lepotu. Baš poput ovoga što sam sa mamom snimala. Da, lepo svaki dan je i na Instagramu da znate ko hoće da pogleda i da zaprati zaista jesi lepa. Ali sad pored toga... Samo da naglasim. To se nije odnosilo na mene kad god neko pita i kaže stranica kao lepo svaki dan, kao vrlo ovaj, onako samo pouzdano. Kažem, ne, to je skup saveta koji omogućavaju ženi da bude lepa svakog dana. Svaka žena. Svaka žena, da, da. E sada, da bi se došlo do ovog proizvoda, mi koji radimo na televiziji, vrlo dobro znamo koliko nije lako pripremiti sadržaj, snimiti sadržaj, izmontirati sadržaj, pripremiti sebe za sve to. Znači, isto je uložen ogroman trud, kao što je, recimo, kod Ane druga vrsta truda uložena, ali tako? Šta sve to ti moraš da uradiš da bi na kraju ovo tako lako bilo ovde? Pa, pored nekih, onako da kažem, više tehničkih stvari, poput tog snimanja, montaže, organizacije svega toga, pribavljanja proizvoda i isprobavanja svega toga da bih ja imala neko informisano mišljenje koje delim sa ljudima, stoji dosta i minulog rada, onog učenja o toj temi, negde istraživanja i, ja kažem, ja sam se izvolontirala dok nisam krenula na YouTube, ali nekako i rada i sa lekarima i tako da bih mogla da ipak kompetentno iz ugla korisnika jedne obične devojke, pričam o brojnim stvarima. Da. A da li sama snimaš, da li sama montiraš ili imaš nekoga ko ti pomaže u tome? Od nedavno imam jednu devojku koja mi pomaže. Prvo je krenulo najprej u montaži, sada s vremena na vreme i u snimanju. Konkretno ove videe sa mamom smo prvi put krenule da zajedno onako ozbiljnije snimamo nedelju za nedeljom. Tako da mi ona sada pomaže u montaži jer su moje veštine u tom smislu značajno ograničenije od njenih koja je završila i fakultet, za to da sam sad završava na dramskim umetnostima. Tako da mi ona pomaže oko toga. Fotografije se još uvek provlačim sama, ali nekako mislim da bi to bilo kvalitetno, jer to je na neki način i izraz poštovanja prema publici, da ću u narednom periodu sve to podizati na malo viši nivo. E sada, ovdje su Anini roditelji, tvoji trenutno nisu, mada sam mamu upoznala i bila ovde u studiju, tako da znam kako tvoja mama bi pričala da je sada ovde, ali da iskoristimo kad su već tvoji roditelji tu ili brat, da neko kaže nešto o Ani. Naravno, mi smo svi zajedno krenuli u ovaj zajednički rad. Ana se odlučila da nas isprati. Izuzetan je pragmatičar, znači voli više da svojim rukama nešto stvara i trudimo se da nađemo neku i harmoniju u tom životu, jer smo i promenili, ja sam promenio profesiju, ne bi li se mogao ovime baviti, tako da je, eto,
ipak postoji neki rezultat u svemu ovom zajedničkom našem radu. Da, svakako. Gledajući nekog drugog sve izgleda dosta lako, ali je bitno da mladi ljudi osete u sebi šta je njihova strast. Dakle, ono što vama omladino leži, ono u čemu ste vi najbolji, e to radite. Bez obzira da li ste gledali sada Anu ili Tamaru, sve sa strane deluje možda primamljivo, lepo, ali ako to niste suštinski vi, to neće ni biti uspešno. Tako da možete vi da pratite njihov rad, ali da se ostvarite u nečem sasvim 15. Suština je da različitosti bi trebalo da postoje i da se svako rukovodi sobom, a vi ste odlični primjer i hvala vam što ste bile sa nama. Hvala. Da upravo u svojim različitostima možemo svi da se složimo i da idemo dalje. Hvala vam. Hvala vam. Tamar, Jani, Jani, devojke, Goran.